Građani će na birališta 21. juna. Posle ukidanja vanrednog stanja, izborne radnje nastavljaju se i za predstojeće lokalne izbore u Pirotu. Juče je Gradska izborna komisija održala svoju sednicu i donela rešenje kojim se nastavljaju o nastavku izbornih radnji za navedene izbore koji, kao što ste rekli, treba da se održe 21. juna 2020. godine. I od juče praktično su počeli da teku i rokovi za sve izborne radnje koje treba preduzeti do samog dana glasanja. Rokovi će biti određeni posebnim rokovnikom koji će komisija doneti za 2 do 3 dana najdalje, jer mi smo bili pripremali rokovnik do prekida ovih izbornih radnji i tako da nije usvojen. I sad će biti rokovnik usklađen sa ovim novonastalom situacijom. Novina je usklađivanje obrasca izjave birača o podršci izbornoj listi. Tako da preporučujem onim kandidatima koji nameravaju da podnose izborne liste, da zatraže od sekretara komisije taj obrazac da bi mogli na njemu da vrše overu, budući da je predviđeno da overu ne vrši samo ovi notari, nego i organ uprave. A organ uprave, odnosno načelnik opšte uprave, će organizovati način i lokacije na kojima će se vršiti overa potpisa, s tim što će se poštovati mere zaštite. Izborne liste mogu se predati najkasnije 10 dana pre datuma održavanja izbora, kaže Milenković. Za lokalne izbore u Pirotu do sada su proglašene 4 liste. Aleksandar Vučić za našu decu, Socijalistička partija Srbije, Ivica Dačić, lista Najbolje za Pirot, Odbranimo reke, Odbranimo Pirot, dr. Žarko Todorović i lista Za Kraljevinu Srbiju, Pirot je za kralja, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Monarhistički front, Miloš Todosijević.